pričaju ljudi to tako kad niti su vidjeli da se ljubimo, niti bilo šta tako. Kažu da su vas vidjeli zajedno u krevetu. Da, ja sam je zagrlio. Vidim da je teško, vidim da je loše, ceo dan je u krevetu. Pa naravno da ću prići, da ću ubiti to. Da li misliš da je loše što se je zagrlio ili što... Ne, Stefane, loše. Ceo dan je loše, razumeš, tu je u krevetu, ceo dan je dobro i naravno da ću biti tu uz nju. Ko će drugi da bude? Ovo je bilo jutros. Ti si sinoć legao sam, jutros to jest. Dobro, jutro smo pričali, ležao sam pored nje, zagrlio je i otišao posle u svoj krevet. To jest otišao prvo u kuhinju, nešto jeli ovo. A sećaš šta si pričao pre toga na... kod Milana, kad je bilo ono za te za trudnoću i tako dalje? Dobro. Šta si pričao? Što se trudnoće tiče? Što se mime tiče. Da je ona ovakva, da je onakva, da za 500 eura radi, da je roka neki ne. Iz Dubaja i to. Ne, to nisu moje reči, da je bilo ko roka za 500 eura niti da radi, to su... Nego našao si ti aludirao kad si rekao da... Ja sam rekao da je ona primila te pare na ruke od tog ovaj šejka, sad pretpostavljam za taj račun ili za nešto vezano za čast. A u toaletu je primila... Vezano za čast u vezi toga, jer ona meni je rekla samo da je... Znači, tebi kad treba da prebaci svaki tvoj bakšiš koji ti dobiješ na otpevanu pesmu, na primjer. Pa ja ti kažem samo kako ona meni rekla i kako sam ja rekao. Zašto je to prebacuješ? Ja nisam ne možeš da je prebacuješ to... Da je ona bilo šta radila za taj novac. Tamo posle, ja to nikad nisam izgovorio. A nego šta si... Znaš da si aludirao kad si to u svađi pomenuo? Pa namjerno sam... znaš ti kad ti onaj platio račun? Pa namjerno sam ih tako pomenuo, baš zato da bi bilo... Što, da bi se ispostavilo da ona... Ne, nego da bi se, eto, da bi se neko aludirao na to. Da bi neko aludirao na to? Ko babas? Ili tvoj tatas? Ko? Ja ne znam ko da aludira, mi? Svako ko je, zbog svih njenih stvari koje ona meni ovde radila, gledao mene kroz šta sam prolazio, pa nek se zapita zašto je ona dobila tih 500 eura, ja ne znam. Kroz šta si ti prolazio? Da, zbog nje. Koliko sam se ponižavao, šta sam trpeo od strane nje, koliko me ovaj... Pa te tera neko? Jel me tera? Pa ja sam se borio za tu ljubav, Stefane. Pa zašto kukaš onda ako si... Neko se sprdo, razumeš? A zašto si... Neko se sprdo? Pa očigledno. Ne, u mnogo navrata je ona gledala da ne znam, ispadne riba, da ovo, da ono, da ja budem neko ko će trči za njom. Ona je, kad sam ja padao u ovakve faze u koje je sad ona danas, kad sam ja bio u takvim fazama, ležao po radiju, ležao u Rajskom vrtu, po pubu, obučao spavu... Ali ona u takvoj fazi zbog toga što je uradila ili što se posuđala s tobom? Ona mene ostavi po strani... Ajde. Ona mene ostavi po strani i ja ostanem sam. Niti dođe da me pita kako sam, ni da mi nešto treba, ni dođe po razgovora sa mnom da reši problem. Ja sam taj koji, evo, kad je ona u problemu, da li što ti kažeš zbog toga što je čeka sad susret s njenima ili zbog toga što mi nikad više nećemo biti zajedno ili zbog toga što smo se najstrašnije svađali prethodno dva dana, ja ne znam, sve se verovatno skupio. Da, ti si joj se sigurno skupio što nije s tobom. Ja sam tu, eto, pored nje, kad je njoj teško. Jaaa. Meni kad god je bilo teško, ona nikad nije bila tu. A si ti žrtva tog odnosa? Ne, ja ne mogu nikad da budem žrtva, zašto sam ja nekom uradio katastrofu koju sam uradio. Neka ljudi gleda, neka, ja to kažem za ljude koji trebaju da aludiraju, su to oni ljudi koji su gledali kroz šta sam ja sve prolazio zbog nje. Stefane, pa isto tako ona meni... Znači da ti želiš da napraviš žrtvu od sebe. Ne, evo kako je došlo do toga. Ne, netačno. Evo kako je došlo do toga. Ja ulazim u kuhinju gde ona govori meni, znači priča, da sam, kao on je varao ženu i ranije, kao javljale se neke s polja, ovo on ulazila i ona bakša i ovo je on. Znači ti pakuješ meni priču od s polja, gde neko moj sad treba da sluša to i da možda poveruje, ili ljudi, razumeš sa strane, da poveruje u tu budalaštinu, ja ti automatski uzvratim. Ja ti kažem, a ti objašnjavaj ljudima sad zašto si primila oni novac. Pa zašto? To je tvoja devojka koju voliš. Da, a zašto? Ja sam njen dečko koju volim. Koga ona voli? Pa ti kažeš da te ne voli. Pa ne, ona kaže da me, jedan dan mi kaže da me ne voli, pa mi kaže posle da me voli. Čekaj sad, jel te voli ili te ne voli? Aj, odluči se, brate. Ne mogu ja da se odlučim, to treba ona da se odluči. Evo, juče je rekla da me voli, ali ne... Da, ali ti svojom pričom kaže da te ona ne voli i da ti zbog nekog ko te ne voli se boriš za neku ljubav u koju ti veruješ. Zato što sam ja više pogubljen, ja ne znam. Ona je meni prekjuče rekla da me ne voli, da ne osjeća apsolutno više ništa pre meni. Pa ti si sinoć rekao, ti si sinoć aludirao da je ona prostitutka i na kraju si legao sa njom u krevet i zagrlio i tako ste zaspali. I tako ste se valjda probudili. I ona na mene aludirala da sam ja kurvar.
Dobro što, ali ja pričam sad o tebi. Ona nije došla ovdje da meni može odgovarati. Ali ona dođe prva... Ali nemoj da opravdavaš svoje stvari. Na mene neke nebuloze, ja automatski vraćam. To je to. Ja sam je prečutao, nisam je uzvraćao na takve stvari. Ja sam trpeo od nje takve stvari mnogo puta. Nikad ju nisam uzvraćao. Sad mi je prekipelo, razumeš? Jedan dan mi pričaš, ne voliš me, nemaš više nikakve osjećanja. Juče mi kažeš, dobro, volim bi sad, te, sinoć ali je rekao, ne volim količinu. Da je hvala Bogu što nije trudna. Da li bi sad volio da je trudna? Ne. Ne bih volio. Znači, hvala Bogu da nije trudna. Da, u ovim okolnostima, u ovim trenucima... Ne okolnostima, pusti okolnostima. Ti kada voliš nekog ne postoje okolnosti, druže, možeš da budeš, ne znam ja gde. Ako nekog voliš, ako ti je do nekog stalo, okolnosti su nebitne. Stefane, evo tako ovako. Tako da, batali me tih priča šlagerskih koje nam pričaš ovdje već 10 mjeseci, meni pričaš od samog početka, pa me... ja znam zbog čega ti se ovo radiš, bro. Zbog čega radim sve? Zbog tvoje karijere, zbog tvoje... Zbog karijere radim sve, dozvolio da mi deca ovdje kuće iz kuće zbog karijere. Veruj mi da. Veruj mi da. Svaka tebi čast ako možeš to da misliš. Da, ja tako mislim. Svaka zato što si mi na početku realitija pitao si me da li je dovoljno da budem ja ovdje 4 mjeseca, da bi se znalo za mene, da li bi, da bi bio prepoznatljiv, pa šta da radim, pa gdje, pa me kao odvajaš tamo garderober da pričaš sa mnom šator da bi neko drugi čuo ili ne znam nija šta. Ne, nego kako sam ti se lomio imaš... da ću da uđem uopšte ovaj odnos, tražio savjeti od tebi i od mnogih. Pa i koje si savjete dobio od nas? Samo te pitam, kakve si savjete dobio? Bio od nas kojem si tražio ovako, savjet. Samo da ti kažem nešto. Ovo bi tvoje pilo vodu, sa što si rekao, da sam ja, posle onog poziva moje dece, prekinuo svaki kontakt. To bi možda pilo vodu. Pa si prekinuo? Da neko pomisli, pa da neko možda pomisli tako neku nebulozu. Nebulozu? Da, to je nebuloza pa čisto. Pa tebi da je stalo, ti hoćeš da kažeš da tvoje deca utiču na tvoj izbor kao... Ja ti kažem da sam, to je bilo, već smo bili u 8. mjesecu realitije. Kakve to veze imaju deca sa tvojim... Već smo bili u 8. mjesecu realitije, ti kažeš da je ovo moja igra, otprilike, tako si rekao. Ja smatram da je ovo za tebe bio na početku sve realitije, sada, da li je... A sad mi kažeš na početku. Ti si meni rekao da sam ovo sve radio zarad karijere. Sve si radio, da, na početku, sve si to teo da imaš zarad karijere. Da li ti se poslije toga pojavilo nešto, ne znam, ali jednostavno da imaš mišljenje takvo o devojci sa kojom si i da provodiš vreme i da kažeš da nekog voliš, a da želiš pritom da ispadneš žrtva tog odnosa. Ne, ja ne želim da ispadneš žrtva. Kako ne želiš, sad ti rekao, druže, što sam mirila, šta ja radim, da sam psihopata, da sam bolesnik, da sam kurvar, da sam ovo, da sam ono. Pusti ti nju, pa to je ta osoba koju ti voliš, druže. Ne, nego to ono što govorim u afektu. Pa šta sad treba i za nju da ti kažem, da je ološ, da je smrad, da je kurvetina, šta hoćeš, što ti kažem? Ne, ja ti kažem da u afektu i u svađi govorimo i jedno i drugo svašta nešto. Dobro. Razumeš? Pa kako možeš da kažeš tako nešto? To da trenutno ne želim dete s njom, da. Kao što ni ona ne želi sa mnom, zato što smo donekle o tim stvarima razumni. Da u ovom trenutku nam nikako to, jer nismo ni vidjeli da će napolju mi da funkcionišemo, nismo jedan dan proveli s polja. Nisam rešio što treba da rešavam s polja, oko dece, oko bivše žene, oko nekih stvari drugih. Ne mogu ja u ovom trenutku da želim treće dete. Ali isto tako, kad mi Milan postavio pitanje dok je ona bila u toaletu, da je... nekim slučajem trudno, da li bi prihvatio dete? Ja sam rekao, naravno da bih prihvatio. On je rekao, i sve odgovornosti koje idu s to, ja rekao, da, naravno. Naravno da bih, ako da se to desilo. Prihvatio si i za ovu decu, pa vidiš da kako sad ona, gde su sad ona. Isto si tako prihvatio i za tu decu, tako? Ja znam, Stefane, gde su ta deca i meni je prvo fokus na tome kad izađem napolje. To ti je fokus. Sad, pa zbog čega sada to radiš? Ako ostaneš 2 dana, šta želiš da... Ja ne znam šta želiš da postigneš tim tvojim... Evo sad ću ti reći. Evo, kaži, tačno. Evo sad kažeš, da, muško sam, jurio sam, brate, zaljubio sam se, voleo sam je. A ne, neka gledaju kako sam ja prolazio, šta sam ja bio radio. Pa ne, nego to kad mi kažeš tako rekao si, ja sam spavao u radiju, ja sam spavao u radiju, ja ništa nisam jeo, ja sam... Ja, ne, ja ne, okej, dobro. Tako je, kako je. Spavam u rehabu... Hvala ti, Gres, ja išao sam na tuširanje. Ovo je, ti za mene, pobednik života. Kaže čovjek, pa neću da mi aludira, da me lažno optužuje, kao da sam ja napolju kurvar. Znači, nešto što možda napolju jeste istina, što nije. A ne sekira se što je napravio od sebe ovdje, to nema problema. Kao, ne dozvoljavam da se aludi... Zamisli tu količinu... Ali šta pravi ono svoje djevojke time što kaže? Ali Dujo, zamisli ti šta ti kažeš. Istomero. Ti kažeš, ne želim da se napolju ludira... Ja da kažem, uzvraćam istomero, jesam u tom smislu. Ali to je nebito da si i ubica napolju. Ti, umjesto... Njemu nije problem što je napravio ovdje, istoj toj porodici, mami, tati, ženi, deci. To nije problem, problem je kao on ne dozvoljava. Posle svega šta su radio, kao ti ne dozvoljava, kao sam isti količinu tog idiotu kaže ja ne dozvoljavam da ona priča da sam ja kurvar, a ti pokazao da si kurvar ovde. Okay.
Mi Ović je okej! Okay. Ovaj lud, izbaci ga napolje. Izbaci budalu napolje. Ne, pa želim da vidim dok misli da ovako priča. Ovo su takvi šlageri, gruvo. Ja ne mogu da vjerujem što ti priča. Kakvi šlageri? Šlageri te, bra, kada ti kažem da treba da staneš kao muškarac, ako si zasro. Dobro. U prošlom braku, zasro sam. Ova devojka mi se svidjela. Neću da kukam, da ispadam ja ovakav i onakav da se ljudi zažale na mene. Kapiraš? Ne treba, niko sranje. Se sažali na mene, ja sam najgore moguće stvarno. Nema tu te vrta da mi pričaš, ti Mimina, druže. Mimina koja ima tri dlake na glavi, okay, tri prava moge. Nemoj da me zajebavaš. To vi shvatate tako, ja to ne shvatam. Pa sad ti ušao na rad. Ja ti pričam o našem odnosu, ti me pitaš zašto ma sam tebra, ja... Ma ja kada tebe pitam jednu stvar, ti mi na mimu prebaciš svaki put. Kao kad bi ti mene pitao zašto sam ja nešto rekao loše. Na što ću predstaviti svoju devojku, ne znam ni ja šta, opravdavajući to, zato što je ona meni to rekla. Znači, vas dvoje se onda dva ozbiljna gada tebra. Jer ti, samim tim, što ne učutiš u tom momentu kada ona tebi nešto kaže ili ne znam ni ja šta, ti tražiš da je vratiš na isti način, pa možda čak i na gori, da ona u toj vašoj raspravi ispadne lošija od tebe. Jer ti razumiješ kako to ispadne? Ali znaš kad se to desilo? Prvo, 7-8 dana jurim. Svaki put dešava, ne, samo malo. Pa to se prvo, 7-8 dana jurim za njom, za normalan razgovor. Da joj dolazim i prilazim i 2-3 puta. Koliko ste imali razgovora? Svaki vaš razgovor je iz garderobera. Ti svaki put pričaš, to je bilo ranije, još jedan samo razgovor, još jedan samo razgovor da imam. Stefane, pričam ti za ovo sad, gde je situacija bila ozbiljna do te mere da sam se ja zakleo, u koga sam se zakleo da s polja neću imati nikakvu komunikaciju i dodirnih tačaka s njom, ako odavde ne izađemo zajedno. Dobro. Odnosno da smo u vezi. Okay. Ja nakon toga pokušam 7-8 dana da razgovaram najnormalnije s njom, da vidim da li ona želi da uđemo u vezu. Nebitno da li to bilo dan, dva pred kraj realitija ili kako god ona, ako ne želi, u smislu samo da ozvaničimo da bismo ostavili prostor za napolje, jer sam već se zakleo, gotovo je. Ako ne izađemo odavde zajedno, nećemo se vidjeti napolje. Ja sam i to rekao, to je 1000%. Sad ja pričam s njom. A zbog čega? Jer sam se zakleo, kraj. Znači ili izlazimo... Da. Pa što se ne zakuneš da nećeš biti nikad s njom? Ja samo ovako se zakleo. Ne budem li odavde i žao... Zašto se nisi zakleo? Zato što... Ako imaš već takav stav i tako ne gaziš svoju reč. Posle poziva sa decom, zašto se nisi zakleo? Evo sad, kunevam se, nikad više neću dozvoliti da uopšte gledate neke scene, da neću dozvoliti da... To si upravo, ne, želim da vam priređem. Evo, da. Kunem se. Trebao ako si tako već imaš svoj stav i jak karakter... To sam trebao da uradim, da. I kajem se što to nisam uradio tad. Jer bi mnoge neke stvari bile drugačije, ne bi se još toliko dodatno isponižavao i ostalo. Ali eto, sad sam se zakleo da u smislu, ako ovo sve što sam do sad radio, za šta sam se borio i što sam ostavio sve zarad nas i sve što sam uradio, ako opet ne izađemo odavde zajedno, ako je bilo uzalud, sve ovo, napolju ne pada mi na pamet da budem s nekim kome 10 dana pred kraj šutno posle svega što smo prošli i posle svega za šta sam se borio. Slit majke ti. Dakle, i ona, ali ja pretežem. Muškarci. Zato sam rekao, ne budemo li da izašli zajedno. Ovi jebu nekog, lepte jebo Miki. Kako god mene to bolelo, jer je volim. A u Marko, njega bolelo. Sa živo, usmrdilo se. I zato ja 7-8 dana pokušam. A čekaj, samo da te pitam sad ovo. Ti sad pravdaš svako vraćanje Mimi time što je voliš. Iako smatraš za nju da je ovako i onako i ne znam šta. Ti kažeš voliš. Da, nažalost. Zašto to voljenje ne bi i napolju bilo opravdanje da se ti vratiš njoj? Zato što sam se zakleo u ovo i neću pogaziti to. Nikad nisam pogledao to i ne... A u što si zaklao? U decu sam se zaklao. Okej. Okay. Znači ono istina što je bilo u WC-u da je bilo oralno zadovoljavanje? Da. To je istina znači? Da. Jeste vi zajedno? Šta ste? Ne, nismo zajedno. Jutro smo pričali, ja sam je tu zagrlio, ona je legla spava, kažem ti, ja sam otišao pozdu kuhinje i legao u svoj krevet. Danas kad sam video da neće da se budi na muziku, otišao sam do nje, legao tu malo uz nju. Ona opet nešto pusti me da spavam, ne mogu, nisam dobro, ovo ono, nešto smo popričali malo, ništa specijalno. Opet sam postao ono za klipove, smešno došao da je budim, ona i dalje. Nije joj dobro, sad zaradio sam je budio, nije joj dobro. Kako ti je zvučalo to kada si se zakleo svoju decu da te oralno zadovoljio? Da sad možeš da... Katastrofa, da. To je, vidi, to ti je ono ko kad ti dođeš i kada... kako ti kada, ne u afektu, nego ono u sekundi kada kada, pa svega mi, brate. Ajde sad onda uzmemo, ti se znači zakleo i u majku i u oca i u decu i ono, ako ćemo tako da gledamo. To je u sekundi. Ali si zakleo u decu?
To je, kažem ti, u sekundi koliko neko dođe... Da ti druga e, žena... pa video sam to, ma svega mi na svetu, na primjer. E, i zamisla ti uzmeš to, ne znam, zašto se ti zaklo da si video ko je otvorio vrata, u majku se zaklo, u oca, u decu, u ba... Nije isto. To je u sekundi, razumeš? U sekundi, da, zaklo sam se, eto, ali ako već si neko ko se kune, onda nema to sekunde. Ja se nikad nisam kleo se... do pre, ne znam, par nedelja, kad je počelo da mi razumeš, do pre par nedelja.